Pa osim što je tiše, znači tu buku remeti jedino vodena pumpa. Ova konkretno pumpa je malo bučnija, međutim postoje skuplje naravno finije tiše pumpe i to je jedan od razloga zašto ljudi stavljaju vodeno hlađenje u svoje računare, a drugi razlog po meni mnogo značajniji je taj što mi možemo iz jednog prosječnog sistema da izvučemo toliko velike performanse da dođemo do nekog high-end sistema. Omogućava nam da poteramo jedan procesor, znači na višim taktovima, grafički procesor da podignemo taktove, da podignemo taktove memorije. Prilikom podizanja taktova procesora, grafike, memorije dolazi do zagrevanja tih istih komponenata. Znači, nivo temperature se podiže na jedan dramatičan nivo. Potrebno je to efikasno ohladiti. Znači, upravo se vodeno ohlađenje nameće kao jedan odličan izbor za tako nešto. Znači, zagreva se chipset, zagreva se procesor, znači memorija. Potrebno je to efikasno ohladiti. Ne kažem da je nemoguće i vazduhom to ohladiti. Postoje zaista efikasni vazduhom hlađeni kuleri, kako za grafičke kartice, tako i za procesore, ali smatram čisto zbog nivoa buke i na kraju krajeva ono i zbog izgleda i zbog svega ipak je efikasniji, znači vodeni sistem. Znači, možeš da je smanji životni vek ukoliko joj ne obezbediš adekvatno hlađenje. Ono što je bitno da istaknem da praktično svako bi mogao da se pozabavi malo overclockingom, iz prostog razloga što je overclocking danas je mnogo bezbedniji od overclockinga pre nekoliko godina. Jer su proizvođači pucaju na tu marketing kartu, omogućavaju to i sve je prilično bezbedno do određene granice. Recimo, ukoliko preteramo ili nemamo adekvatno hlađenje, procesor će dostići neku svoju temperaturu, to jest matična ploča će meriti nivo temperature tog procesora i ukoliko pređe određenu granicu, ugasit će se ceo sistem i to je to. Kad se ohladi, korisnik može ponovo da uključi svoj računar, tom prilikom će matična ploča će detektovati zbog čega je došlo do gašenja i tražit će od korisnika da smanji neke parametre, ono tipa voltaže, ne znam, radne taktove, kako bi ušlo u neke bezbedne granice da ceo sistem funkcioniše. Ukoliko ne želite baš eksplicitno da oštetite komponente, jako je teško u stvari. Imamo jedan prosječan procesor na segmentu iz serije 7. Znači, on ima 3 mega level 2 keša. Osnovni neki frontside bus mu je 1066 MHz, što se danas smatra ono, sasvim nekim skromnim performansama. Imamo jedan, ajde da kažem uslovno rečeno, zastarali P35 chipset, koji se i dalje ravnopravno nosi sa dosta modernijim. Grafička karta je 9800 GT. E sad, jedino što se izdvaja ovde od nekih standardnih komponenata, radi se o vrhunskoj memoriji, u pitanju je OCZ Flexi memorija, koja radi na 1200 MHz. Znači, ovaj chipset u suštini ne podržava 1200 MHz. On podržava 1066 MHz memoriju i to u overclocku, znači inicijalno podržava 800 MHz memoriju. Znači, ne pričamo o krajnjim granicama, pričamo o jednoj varijanti 24/7, znači koja će raditi 24 časa, 7 dana u nedelji, znači apsolutno stabilno. Imamo procesor koji radi na 2,53 MHz, konkretno on radi ovdje na 3,8 GHz i to super stabilno. Imamo grafički čip koji je sa 625 MHz podignut na 700. Može tu još koji hertz, znači gore da ide, ali poenta je bila napraviti stabilan sistem. Memorija inicijalno, znači kod 9800 GT-a, radi na 1,8 GHz, to je 2 puta 900, ovdje konkretno radi na 2 GHz. I sve to daje zaista performanse, znači prevazilazi performanse nekog mnogo, mnogo daleko skupljeg sistema.